Brizan od Bekira, Đulana, Zenca. Udara na Medonju od Adana Selmana iz Busovačine. A nameće im piše Zečo. Zečo. Zečo, prijao Zečo, prizao Zečo, moram i Zečo, zavisno. Jer na majicama im piše Zečo baš. Radi samo, ja vam prosto ovdje. Bekir, Čuman, onaj gore čada, a ovo mi ovdje, odeži svi, ja. Ne znamo će moći moći poslušati reklamni džingl za dan dej 28. maj, panike, visoko. Aj samo za hitko, hitko slušaj džingl za izvornu televiziju. Što? Uveć, a uveć. Biće masa naravno. Ano ti bukon, ano ti bukon.